Policija je odvela Matiju i Janka. Znači, ima malo i lepih vesti. Vukašine, pa dobro znaš da nam je Matija dao tu informaciju o transportu. On je u toj priči nevin. I potpuno je besmisleno da on čuči u pritvoru. Gospođo Ada, šta je smisleno, a šta je besmisleno, to će odlučiti inspektor koji vodi istragu. Ti ipak uradi ono što možeš. A što se mene tiče, ja bih ga smestio nekoliko godina u zatvor, čisto onako iz pedagoških razloga. Vukašine. Razumem. Oho, ho, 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 pa koga to moje oči vide? Katarinče, Lutko, znam ja vrlo dobro da si ti preko onog tvog policajca Matiju strpala u zatvor. Ti si spavala sa njima, meni nisi rekla. Sad je dosta. Prekinite obe. Kako možete da pričate takve gluposti? Hoćete ponovo bedu da mi natovarite na grbaču? Dvoje dece imam, a vi tako pričate. Jel treba ona ludača opet da mi se nakači, jel? Kakav bre cole, kakvi kreveti, kakvo spavanje. Godinama nemam nikoga. A ne, vi ste sad odlučile da me izvedete pred streljački stroj, ni krivu, ni dužnu. Sram vas bre bilo, da vas sram bilo obe! Ja ti? Pričala sam s Vukašinom. On nešto zna. A rekao je da treba da se vidite. Stvarno? Znači, nešto zna. Javit će ti se, Vukašin, da se dogovorite kad i gde da se vidite. A imala sam utisak danas da smo nas četvoro tim. Luka i ja tim. Teško. Što da ne? Meni to uopšte nije tako loša kombinacija. Šališ se sigurno? Ne, ni najmanje. A vidi, ti si se baš raznežila. Evo, recimo, šta kažeš da Sofiju ubacimo u tim? E, taj film nećeš gledati. Izvinite, ja ne znam zašto sam ovde. Sudeći prema dokumentima koje smo dobili od vaše koleginice, rekao bih da znate. Ali, ja sam samo obavljao svoj posao. Znači da ti on izdavao naredbe. Ne, nisam to rekao, ali, eto, što se tiče te droge? I servisa, koji si ti našao? Nisam ja. Ne, to je onaj Garić, onaj što je pobegao u Nemačku. Aleksa, ljubavi, jesi video koliko lajkova imam? Ćao, društvo, ja sam Žaklina. Tebe je Sofija Šubarević sestra. Ja, jel to ona manekinka što je tvrdila da ti je bivša verenica i što je bila mnogo ljubomorna kad nas je videla kako se ljubimo? Glupa gluposti. Vidi, ako si gotova s ovim cirkusom, odlazi odavde. A za tebe je rekla da si seljančica. Izvolite. Sve je tu? Sve. Do poslednjeg papira, poslednjeg pečata i potpisa. Moj deo? Vaš deo je evrokešira. Dopada mi se taj izraz. Samo ja ovde ne vidim nigde evro u kešu. Biće u koferu koji ste ostavili na recepciji. Moji ljudi ga trenutno pune. Nadam se diskretno. Kod mene je sve uvek diskretno. Jedva čekam da vidim šta ćete da radite kad budete morali da mi se izvinjavate što ste me doveli u ovu rupetinu. Znaš, izgledaš prilično samouvereno za nekog koga čekaju godine zatvora. Ne izgledam. Ja sam poprilično samouveren. Da, ja sam. Izvolite, gospodin direktore. Da. Zašto? Gospodine direktore, ta istraga... Razumem. Razumeo sam. Slobodan si. Naređenje sa vrha, a? Šta sam rekao? Kažu da život piše romane. Kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, al' često mane. I
sve je neizvesno osim sudbine. Kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Možeš da pričaš? Pustili su te. Jesu. Znači, matora veštica još uvek ima moć da pogura stvari. Ne zanima me ko kakvu moć ima, zanima me kako je ovo uopšte moglo da se desi. Smiri se. Povezali su me sa njima, shvataš kako je to sranje? Dobro, ajde polako se smiri, pa mi sve lepo objasni. Ili idi prvo da se istuširaš. Ne mogu, nisam kod kuće. A gde si? U kancelariji sam. Jesi li ti normalan? Moram da prođem kroz sve papire da mi nešto nije promaklo. I sad si se setio to da uradiš. Ajde, nemoj da mi soliš pamet. Nisam te zato zvao. A zašto si me zvao? Una i Aleks. Šta s njima? Njih dvoja su mi ovo smestili. Ona im je na moje oči dala papire. Šta predlažeš? Osvetu. Kad me neko izda, jedino što me zanima je osveta. A ona te izdala? Jeste. Pa nisam znala da ste toliko bliski. Aj, ne lupaj gluposti, ne u tom smislu. I šta hoćeš da mi kažeš? Sve to što je ona meni namestila, ja hoću da prebacim na nju. Da nju uhapse. Tačno tako. Kako planiraš to da uradiš? Uz tvoju pomoć. E, moram da prekinem. Ajde, pričat ćemo sutra. Ajde, čao, čao, čao. Još nisi zaspao. Ma ne mogu zaspim, besa sam Koris. Dobro, rekla sam ti da se opustiš. Vidi, molim ti, izvini još jednom za sve. Ne razumem, pa za šta mi se izvinjavaš, nisi ti ništa kriv. Ja znam, ali mi je jako neprijatno. Mislim, ne želim da te bilo ko ponižava u firmi pred svima. Slušaj, mene niko ne ponižava. Ako je neko nekog ponizio, onda je ta devojka ponizila samu sebe. Zar svi kreteni ovog grada moraju se zakače za mene? Čekaj, čekaj. Jel ti to nešto na moj račun? Ja, vidi, ti si poslednja osoba koji bih to rekao. Da vam nije pao na pamet seks na stolu. Ja tu jedem, pijem kafu i gledam u šolju. Šta se te rekaš? Mrtva sam ozbiljna, bre. Ma, da li nešto drugo je u pitanju? A nisi bila danas kad smo se vratili sa posla, pa ne znaš novosti. Opa, A kakve novosti? Pa, Aleks je devojka upala u kancelariju. Ne lupete gluposti. I se ona drogira? I počela da ga grli i ljubi. Preteruješ. Una? Pa znala se. Pa ona nikad neće odustati. A sad ti lupeteš. Pa kako to pričaš sa mnom? Jeste ti drogiraš, bre? Žaklinica se zove. Ja vas ništa ne razumem. Popila sam tablete za izbacivanje tečnosti i celu noć Spartan na relaciji soba kupatilo. A vi mi zamajavate mozak nekim glupostima koje ste izmaštali. Evo. Thank you.
Izvinite, ne bih da vas požurujem, ali ja bih trebala da krenem. Treba da se vidim sa Vukašinom. Višnja, nemoj više nikad njegovo ime pomenuti ovde. Izvinite, meni je jezik brži od pameti. Dobro, idi sad. Brzo ću ja da znate. Inače, spremila sam opitu, onu koju najviše volim. Samo polako, Višnjice, i ništa ne brini. Ja ću te čekati ovde. Važi. Ćao, mama. Dobro jutro, sine. Šta je, nema ništa sjeti? Višnja je morala da izađe. Ali spremit ću ti ja. Šta želiš da jedeš? Ti ćeš da mi spremiš. Zezar. Dete, pa ti misliš da ja nikad u životu nisam ušla u kuhinju? Pa dobro, ne mislim, ali... Mama mi sve to komično. Komično? Pa da, šta, moćna Ada Kanački prži jaj na oko. Smešno. Znači, to ti se jede. Pa volim da mučim. Ja, ali mogu da gledam? Svašta. Možeš da gledaš svoju ženu dok ti kuva u kuhinji. To bi bio čist reality. Mora ona nju da potkači svaki put. Dek, evo! Kaže se mama. E, mama. Tako je. Jesi se čula s Matijom? Ne. Javljaju se, sinoć, pustili su ga. Stvarno si moćna. I šta ti je rekao? Nije se meni javio, čuo se sa Sofijom. Da, pa nije mogu da me dobije, valjda da li nešto zbog mreže, šta već. Interesantno. E, zapeci belance, a ostavi mi žuvance da mogu da umače. Nikad ti neću oprostiti što mi nisi dozvolila da nokautiram onu ministarkinu ćerku. Polako. Opusti se. Kako da se opustim kad smo konstantno u opasnosti? Ćao, devojke. Kafica. O, duša naša. Šta bi mi bez tebe? Moram da vam ispričam šta mi se noćas desilo. Spavala si se, inspektoru? Vidi, dušo, ti ćeš sutra ujutru umesto kafice da dobiješ hanzaplast. Što? Isekla sam se. Na usta. A dobro, šta sam sad rekla? Pa tebi samo spavanje na pameti. Pa logično, jer se volite. Aj, treba nam zbog debeljka. On je mene celu noć zvao telefonom. A još šta ti je rekao? Ništa. Nisam se javljala. Pa što mu se nisi javila? Zato što je odmah posle njegovih poziva usledio poziv sa nepoznatog broja. Pa dobro, možda je on sa drugog telefona. Nije to. On ima samo jedan telefon. Ništa ne razumem. Čekaj, ti imaš dvojicu? Ona definitivno nije normalna. Samo ona čita nule kao broj dva. Dobro, ajde, ko te zvao? Ja mislim da je to bila ona njegova ženetina. Stana? Nema šanse. Izvini, ali kako bi ona mogla da zna tačno kada te on pozvao pa da ona pozove posle njega? Pa nije žena vidovit. Šta je? Šta ti je? Oni su psihopate. Oni tebe lože, kapiraš? Leže zajedno u krevetu i prvo te zove on i onda ona pozove posle njega. Čitala sam, postoje takvi bračni manijaci. Joj, Vukašine, koliko sam srećna što te vidim. Svima nam nedostaješ, da znaš. Višnjiček. A i ti si se raznežio. Pa, priznajem da jesam, pa ipak svi mi meni nedostajete.
Spremila sam ti pitu. Onu koju najviše voliš. Kako je tvoja majka pravila. Isti recept. Nisi zaboravila. Kako to da zaboravim, moj Bukašine? Hvala ti. Samo molim te, nemoj da Lila sazna za ovo. Kako Lila pomeri se s mesta? Ajde. Znam da si me zvao zbog komarca. Jesam u pravu? Nažalost, jesi. Bože, kako je on odjednom umro. A taman sam pokušala da ga zaboravim. To sa zaboravljanjem, nažalost, neće ići baš tako jednostavno. Kako to misliš? Bio sam sa njim pre nego što je umro. Da? I zamolio me da ti prenese njegovu poruku. Da te je mnogo voleo. Voleo. Mene. A ženu? Nije mu čak ni čitulju novine dala. Ali, to nije sve. Nemoj, kaži mi, molim te, nemoj. Moram da ga zaboravim. Višnja. Vidi, ne volim da okolišam. Bez obzira koliko mi je nešto teško, ja to moram da uradim. Šta? Moram da te volim kod lekara. Kakvog lekara? Zašto? Da te testiraju. Kako da me testiraju? Zašto da me testiraju? Komarac je bio HIV pozitivan, pa... Višnje i Vukašin su u vezi. On je sad stavio u kola i odvezao je u nepoznatom pravcu. Halo, taksi! Ma naravno da sam normalna. Sram te bilo! Ej, šta radiš? Strepim. Što strepiš? Pa. Da ne dođe ponovo Žaklinica i da počne da te ljubi. A šta smo se mi dogovorili? Ništa. Mala, opasno me provociraš. Ta-da! Jebetko, pustili su te! Si ti, jesu. Konačno, gotovo. Oj, znala sam da nisi kriv, znala sam. Pa dobrodošao. Bolje vas mašao. Pa što mi nisi javio, sačekala bih te. Pa povezao me inspektor Cole, to je jedan svetski megacar. Sredio sa tužiocom da ubrzaju na papirologiju i evo, pustiše me jutros. Svaka mu čast. Moramo nekoga da mu se odužim. A dobro, to mu je posao, ajde. Jesi dobro? Sad jesam. Jesi bezbedan? Jesam. Sad shvatam šta krijete od mene. Sinoć smo se posvađali pa mi nije sve rekla. E, posle ćemo da pričamo o tome, molim te. Nego, gde je Jelena? Saša je dođe, otišla je do pravne službe. A Nada? Nada je ostala kod kuće. Ajde da je zovem. Ajde, je li dobro? Jeste dobro je, nego htjela je da provede dan sa Strahinjom, pa su uzeli slobodno. Ajde da je zovemo, da iznenadiš. Ajde. A sam se mi zavrata? Nemoj to da radiš, stani. Ajde. E, Seko. Pa, nije Seka, nego je Bata. Debeljko, otkud ti? Je li moguće da Mila došla da te poseti bez mene? A, pa pre bi bilo da sam ja došao da posetim Milu. Pustili su te! Da!
imam napismeno tužioca da je obustavljena istraga protiv mene i da sam nevin. Srce moje, znala sam, to je najlepša vest. Kad dolaziš kući? Samo da se procunjem po firmi malo da vidi ljudi da nisam kriv, da sam nevin. Dobro, upravo si, toko treba. Ajde, Straginje, jasno tu čekamo. Pazite šta radite. Dobro, čekaj. Pusti me, sam... Znala sam, kako sam srećna, boj. Pa šta sam ti rekao? Šta radite to, bre? Sram vas bilo. Voj, kući se, bre, svi samo grle i ljube, se meni. Pančeta! Ma pustite to, ako već morate to da radite, pa ne morate da se oglašavate kricima, ko da ste orangutani, a ne ljudi. O, sakloni, Bože, niko ni prema kome nema ni trunku, poštovanje. Oću trunku. Čal, malo, smiri se, bre, pa ovo je bilo u cilju prekora, ne u cilju podstrkivanja. Pustili su debeljka, pustili su ga, nije kriv, ima potvrdu i tužioca. Izletela svinja iz obora. Izletela. Jopa, ljudi moji, pa moramo ovo da proslavimo. Hoćemo da drmnemo po jednu, a? Hoćemo. Da drmnemo nego šta. Ma znala sam ja, de pa on je metiljav, bre, pa de on drogu da švercuje. Ajde su rekli da je švercuvo kamion bureka, pa da kaže čovjek. Ali bilo šta drugo, pa nema šanse. Dobro, nego šta ćemo da drmnemo? Ma to je... Sad ću ja nama da otvorim jedan viskić. Oklonio mi jedan klijent. Jao, što je to bio fin gospodin, porodičan čovek. Sedmoro dece je imao od tri žene. Ej, Bog da mu dušu prosti, bio je tužilac. Pa, u čast ovog poštenog tužilaštva, da otvorimo baš njegovu flašu, a? Ajde, otvaraj. Može. Bože, vidi, ovi ne odustaju. Pa raduj se normalno, ne morate da se drapate, bre, brata ti tek iz zatvora pustili. Pravite zazubice nama, ljubavnim penzionerima, šta vam? Šta sam vam nešto htjela? Šta? E, da. Nazdravljat ćemo mi posle. A sad ćete da mi pomognete. Idemo mi u prodavnicu i u mesaru. Hoću da napravim debeljku švedski sto. Pa da, bre, nek se najede debeli, kad je već jadan tako nevin džamija u zatvoru. Može? Da. Može. Može, nego šta, polazi. Ajde. Polazi! Evo. Ajde. Zvali ste me. Molim te, hitno mi pronađi Vukašina i Višnju. Nešto se desilo, a ja ne znam šta. Lila mi je javila, ali je bila toliko nejasna. Kaže, uneo ju je u kola. Uneo ju je u kola? Da, tako mi je rekla. Smirite se, gospođo Ado, sad ću da proverim u čemu je stvar. To je sigurno Višnja. Molim te, otvori. U svom kraljevskom ambijentu. Bruneru, otkud ti ovde? Zar mi nećeš ponuditi da sednem? Dobrim sam poslom došao. Izvoli. Marinko, molim te, sredi ono. Kakvim si to dobrim poslom došao? Priveo sam kraju posao koji si mi poverila. Znači, završio si sve u vezi dokapitalizacije Kan Holdinga. Tako je. Baš sve. Tu ti je pismo o namerama stranih partnera, kao i predlog ugovora, na koji ti, naravno, imaš pravo da staviš svoje primedbe. Nisam ni mislila da ne iskoristim tu mogućnost. Nikada se nećeš promeniti. Reci mi u dve reči, šta predlažu? Astronomsku sumu za 49% vlasništva i dva člana upravnog odbora. Ostalo su detalji. Đavo čuči u detaljima.
Pa, mogli bi sad da nazdravimo. Mislim, bio bi red. Nećemo. Višnja nije tu, nema ko da nas posluži. Neki drugi put. Znači, sami smo? Koliko dugo nismo bili sami u ovoj kući. Bruneru, koji je tvoj problem? Znam. I pokušavam da ga rešim. Tvoj problem je što u prošlosti pokušavaš da nađeš nešto čega nikad nije bilo. A u budućnosti tražiš nešto čega nikad neće ni biti. Nikada se nećeš promeniti. Neću. Na tvoju žalost. To mi je plan. Čak ni sad. Kad sam ti dokazao. Dokazao? Misliš na ovo? Misliš da ću zbog ovog otići u krevet s tobom? Grdno se varaš. Ja to nikad nisam radila, pa neću ni sad. Ja to nisam rekao. Ne mora sve da se kaže, nešto se i podrazumeva. Ti meni samo vraćaš dug sa ovim, zbog svega onoga što je Boško učinio za tebe. Hoćeš li mi to celog života nabijati na nos? Da, hoću. I da nešto bude jasno. Ja tebi ne dugujem ništa. Za sve ono što je Boško učinio za tebe, ti bi morao da živiš još jedan ceo život da bi njegovoj porodici uspeo da se odužiš. Pa zašto mi onda ne pružiš šansu? Šansu? Pa ti kod mene nikad nisi ni imao šansu. A tek sad je nemaš. Postoji neko drugi. Rekla sam da su vrata tamo. Što mi je ovaj čovjek nešto poznat? Pa to onaj što nam čita struju? Pa šta si ga pustila u dnevnu sobu? Lila, šta ti je? Pa šta mi je? Kao da me je guja ujela kada sam videla da se Višnja sastala sa Vukašinom. Ali bila sam daleko, ko za pakost nisam ponela dvogled, pa nisam mogla da vidim tačno šta se dešava. Ali ja sam videla, on je nju zgrabio, on je nju unao u kola i oni su negde otišli. Oni su u vezi, oni su u vezi, besramnici, besramni. I sad je meni sve jasno zašto si ti Vukašina najurila, sve znam. Lila, prekini! Pa šta ti vičeš sad na mene? Sedi. To nije bio Vukašin. Pa šta je tebi? Jesi ti bunike jela? Pa ja valjda znam šta sam videla. Sutra ćeš da kažeš i da Lila nije Lila. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine, vi možete da izađete napolje. Pa nemojte, molim vas, on mi je podrška. Ja bih voljela lično sa vama da porazgovaram. Ja bih vas zamolio samo jednu stvar. Da rezultati tog testa budu što ranije. Neke stvari je moguće ubrzati, a neke ne. Moramo sačekati da rezultati testa budu gotovi, pa ćemo vam saopštiti. Može telefonom? Ne, nikako telefonom, mailom, ne. Isključivo lično. Bili ste izloženi rizičnoj situaciji. Da. Mi smo se prvo verili. Pa sam ja onda posle saznala da je ovo... Dobro, dobro. Ne morate detalje da mi iznosite. Zanima me samo da li je osoba sa kojom ste bili... Umro je. Od SIDA. Žao mi je.
Znate da u toj situaciji postoji velika mogućnost da ste pozitivni. Znam. No dobro, bez obzira na sve, mi ćemo sada uzeti krv na test za HIV virus i znate da je nauka dovoljno napredovala da se sa tom bolešću živi. Da, ali on je umro. Višnja, svako je univerzum za sebe. Koji sam ja univerzum? Bez obzira na rezultate testa, nadam se da ste sada naučili lekciju i da više nikada nećete upadati u rizične situacije. Ja više nikad neću da upadam ni u kakve situacije. Dobro. Jel možemo da krenemo da izvadimo krv? Može. A kažite mi, molim vas, kad će biti rezultati? Za dan, dva. Au, ko će to dočekati? S obzirom da je vaš otac vidno... A nije mi on otac. On mi je... A on je moj Vukašin. Sam ja poludela i haluciniram? Jelena! Debeliko! Znaš da sam nevin? Nevin sam, nisam kriv. Pa znam da si nevin, medo moj najljepši. Pa kako su te pustili? To ću da ti pričam na taj način. Ja ću sad da vas ostavim, a vi se lepo ispričajte. Kako si ti? Ma dobro sam, a ti? Ja sam odlično, evo, sad sam odlično. Ej, jesi čuo da su pustili i Matiju? Prošao vuda nadrndan, ko kreten, mrzi ceo svet. Čuo sam da su nešto urgirali za njega, znaš, ali ovaj inspektor Cole, on neće da ga ostavi na miru, nema šanse. Dajem ti svoju reč. Inspektor Cole je psihopata. Šta? Mhm, on i njegova žena maltretiraju našu Katarinu. Zovu je noću neizmenično, hoće da izlude. Manijaci! Bože, sačuvaj. Ne, to sam ja sve shvatila. I rekla sam, jeca, ipak pravi detektiv. Ne znam, a meni taj inspektor Cole deluje kao baš cool tip. Debeljko, tebi svi deluju kao cool tipovi zato što si debel. Pa da, debeli ljudi su dobroćudni. To sam pročitala u nekom časopisu. Hoću čokoladu? Hoću. Što se šališ sam? A šalim se da se šalim. A dođi da te zagrlim kretenu, moj. Samo da su meni tebe vratili. Ne. Ovo štala nije. Aj, jebaću. Pomi to. Una. Kakvo prijatno iznenađenje. Matija, otkud ti? Otkud ja? Misliš, brže sam izašao iz zatvora nego što si me ti tamo strpala, a? Ne govori gluposti, nigde ja nikog nisam strpala. Ja sam samo radila svoj posao. Da. Pa siguran sam da to govore dželati kad odrube nekome glavu ili čuvari u logoru kad ubiju nekoga. Izađe napolje. Hoću. Ali tek kada završimo razgovor, moja draga školska drugarice. Matija, vikaću. Matija, što radiš? To jesi normalan. Branim se od tvojih laži i manipulacija. Jer sam siguran da bi me sad lažno optužila za pokušaj silovanja, isto kao što si me lažno optužila za šverc droge. Dovoljno si pametan da znaš da ti ja ni za šta nisam optužila. I da sam samo dala papire koji su od mene traženi. Da. A to si uradila da bi se dodvorila kome? Aleksi kao bivšoj meti ili Luki kao novoj? Matija, ne dozvoljavam da tako razgovaraš sa mnom. Stani. Ajde polako. Možemo da razgovaramo o bilo čemu, ali ne na ovaj način. Pa što sada spuštaš garda, a? Čovjek tebe mora da snima da bi se ti pripitomila, jel? Matija, nemoj da praviš gluposti.
Šta se dešava ovde? Zašto su vrata zaključana? Evo ti ga saučesnik. Šta je, niste uspeli da me strpate u zatvor, a? Ne ide uvek baš onako kao što ste zamislili. A znaš zašto? Zato što me oslobodila tvoja bivša mamica, koja zna da sam nevin. Upamtit ćeš ti ko je Matija Grbić. Ne zna da kuva. Pa šta? Kako pa šta? Pa mora da nauči. A ja sam smislila i kako. Kako? Pa tako što će dobiti otkaz na poslu. Moraš da je otpustiš. A što bre da otpusti? Uradila je to namerno. U dogovoru sa Aleksom. Da bi me se otarasili. I da bi tebe sjebali. Kapiraš? Sve ste vi to pogrešno shvatili. Namerno je dala policiji papire. Jest. Zato što sam joj ja rekao da da policiji papire. Molim? Šta bre? Jesi li dobro? Znali ste? Da. Ali da plačeš zbog nečeg što se još nije desilo. Ali desilo se. Mnogo me je rastužilo kada sam čuo za bebu. Ko ti je rekao? Komarac. Pokojni? Kako bre pokojni? Pa on je umro. Kako kad... Ja sam ga spasio kad su ga uboli nožem. O čemu pričaš, debeljko? Jel planiraš ti da rađeš? Odakle ti sa to, molim te? A, majka sam ti red je da pitam. Kome da rađam? Onom kretenu. Ti mali napolje, a ti mala na raport. Ja sam zamolila sudiju Milorada Obrenovića za ovaj sastanak. Pravo da ti kažem, ja mu ni orah iz ruke ne bi uzela. Nekako mi je zadrigo, uša se. Pa, pretpostavljam da žena koja legne sa njim mora da ima povis preko očiju. Razume vas u potpunosti. Pa, kad me razumeš, zašto onda ležiš sa njim? Molim. Rekao sam Mati da sam ti ja naredio da predaš ta dokumenta, tako da je sve okej. A stani, zašto si mu to rekao kad se to nije desilo? Evo, sad se desilo. Retroaktivno. I htio sam ovo da mu vratim, Milo, za drago što te ugovara. Kako mu ugovara? Pa, složio mi je priču kako ti ideš po firmi i hvališ se da smo ti ja u vesi. Molim? Pa, to je laž! Dobro, šta se nerviraš, mislim, meni je to sasvim cool. Opa, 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 šta to moje lepe uši čuju, a?